Dušane, dobrodošao. Hvala, bolje sam. Prvo moram ti se zahvalim na pozivu da pogledam ovaj film. Rekao sam malo prije, to hoću odmah da objasnim da gledalci ne bi drugačije protumačili. Aplauz nije stigao da bude jak, jer svi koji smo gledali film, ja mislim da smo još 2-3 sata ostali u atmosferi koji si savršeno preneo. I moram da ti kažem, od kad smo ušli u salu, nekako se želudac izokrenuo i tako je stajao svo vreme dok si nam pričao ovu priču o ljudima koji su sa Kosova, a žive južno od Ibra. I to je priča o nekom vremenu posle 2004. godine. Iz 2004. Iz 2004. Da, ali odmah nekoliko nedelja posle pograma. Da, hoćeš da nam kažeš, film Mrak govori o jednoj porodici. Jeste, priča je u stvari inspirisana jednim pismom jedne devojčice koju sam ja pročitao davnih godina još, koja je uputila to pismo tadašnjem bivšem predsjedniku sa molbom da se obrati pažnja na život te dece koje žive po tim malim enklavama, specifično malim enklavama, gde nema više od 15-20 ljudi, na teškoće njihovog života tamo i posebno teškoće dece. To pismo je mene potpuno emotivno slomilo kada sam ga pročitao u novinama. To je pismo bukvalno od pola strane i odmah mi je na ideju došla misao da moram da snimim film o tome. I onda je oko tog pisma u stvari krenula ta grudva da se sve više povećava, da se nekako, ja sam tu uspevao da nekako izartikulišem tu priču u pravcu kako sam hteo. I eto, došli smo na kraju do ovog filma ovde. Nadam se da ti se film svideo što si gledao. Samo vrlo je uslovno da kažeš da ti se svideo. Ja mislim da svi odavde treba da pogledaju ovaj film. Hoću da kažem i zbog toga što se nekako stanovništvo u Srbiji uglavnom deli na one patriote bez ideje da sagledaju ovo što si prikazao u filmu i na one autošoviniste koji su ono po ideji takvi. Ja se nadam da film može da ih možda pomiri. Mora da ih pomiri zbog toga kada dobiju uvid u ono što stvarno jeste i nekako si na najbolji mogući način prikazao, ako to jeste, a znam da si 2 godine išao dole da ispiti. Jeste, 2017. i 2018. sam bio non stop praktično na terenu. I to južno od Ibra. Da, mene je zanimala ta u stvari, da ga nazovemo to suštinsko pravo Kosovo koje je odsečeno sad trenutno od Srbije totalno. Znači te enklave koje su južno od Ibra, jer tamo je problem mnogo veći nego ovde na severu. Iz moje bar vizure, ja sam morao da 2017. i 2018. godinu provedem u tom nekom istraživanju, da pričam sa ljudima, da obilazim. Obišao sam bukvalno svaku enklavu od najmanje do najveće, u stvari do severa Kosova. I jer nisam smeo da dovedem sebe u situaciju da napravim nešto proizvodno. To je ipak tema koja je mnogo gorka pilula za sve ljude koji dole žive, a i za nas ovamo. Imali smo premijeru i u Gračanici istovremeno juče, kad je bila u Beogradu. Nažalost, nisam mogao da odem, da budem istovremeno 2 mesta, ali sam dobio fenomenalne reakcije, što je meni najvažnije. Ja sam se uplašio da ću možda imati neke loše reakcije dole od tih ljudi sa Kosova. Pa da im priča neki čovek koji ne živi dole, koji to nije prošao, koji je iz Beograda. Ali mislim da je čovek koji je iz Beograda napravio najveću stvar za evo, ja lično, evo, svo ovo vreme i radim i pričam o tome. I stvarno, prvi put sam, ono, emotivno i ljudski uspeo da sagledam tu situaciju, jer si me ti uveo u jedan život ljudi koji žive potpuno u drugoj stvarnosti. Jeste, to je veliki kompliment za mene, znači da sam uspeo da nekako tu priču uobličim, da kažemo zanatski, da je uradim na taj način, da ljudima bude, da ljudi učestvuju u svemu tome što gledaju na platu. Da te pitam nešto, i samo to je bitno za sve one koji će pogledati, siguran sam da će mnogo ljudi pogledati ovaj film, jer treba svi koji su odavde da bi znali o tome koliko je realno. Ovo je istinita priča, ali tako? Jeste, ovo je bazirano na istinitoj priči. Znači, dobro, ta istinita priča, znate, ona je malo uvek okićena. Malo mora da se doda još događaj koji moraju da istetiraju tih 2 sata ili sat i po vremena, da ljudima bude to da ih priča melje, praktično. Ali to je bazirano na istinitom događaju te devojčice koja je proživela to i, znači, praktično i mnogih ljudi iz tog njenog sela koji su doživjeli taj pogrom na najgori mogući način. Sa paljenjem kuća, isterivanjem, proterivanjem. U to vreme pogroma, koliko je spaljeno, je proterivanje? Ima 4000 kuća, recimo, spaljeno, ne znam koliko manastira i crkava je uništeno, sve to imam ja podatke na kraju filma. I to se sve vidi. Da, to sam ja sve na... Bez obzira koliko si kitio, nas je onako nekako šokirao taj život nekih ljudi koji su van nekih
centara i koji su suočeni sa time da žive sami. I oni su bili, u tom trenutku su bili ostali, znači te 2004. godine oni su bili prepušteni, nije bilo drugog načina, verovatno da se Srbija izbori sa velikim silama i oni su bili prepušteni sami sebi. I to je, znači, taj mrak je u stvari to, ta otelotvorenje njihovog straha, tog podruma, tog mraka, to nemanja struje, beznađa i tog života koji se dešava čak i u tim uslovima. Oni su bili i žrtve i taoci i to je ono što se vidjelo u filmu. I oni su između ostalog i postali taoci jedni, znači tu je ušla ta paranoja u njih toliko da su postali taoci jedni drugima, u stvari da jedni zbog drugih, što je ono, suština je uvek porodica. Znači, ne može da ode čerka sa svojim čerkom, a da ostavi svog oca na milost i nemilost. Tako da je to bilo sve nekako, oni su bili isprepletani u tom nekim svojim nedaćama. Ono što je dobro za film kao tvoju profesiju jeste da je film savršeno urađen profesionalno i bilo je puno tvojih kolega, puno montažera, puno režisera, puno snimatelja i tako dalje, koji su izašli svi samo sa rečima hvale kada je kamera u svetlo, režija u pitanju. Jeste, pa to mi je mnogo drago, znate, jer onda kada uradite takav jedan film, kada dobijete od svojih kolega te pohvale, od glumaca naravno isto, onda to znači da sam na pravom putu. E sad, samo gledalci treba da prepoznaju u stvari tu isto priču. Prepoznaće je kroz emotivan pristup i ova je priča također iz ugla jedne devojčice. Ono što je taksativno, tačno mogu da kažem, jeste taj život koji se dešava u jednom potpunoj hermetičnoj atmosferi i mraka i straha i uzurpiranosti od strane bilo koga druga, ali se dešava. I ono što je bilo baš onako emotivno jesu ta deca koja svoju slobodu, svoj život i svoju socijalizaciju doživljavaju par sati u vozilima Fora, u tom manastiru gde se druže, viđaju, pišu tekst i vraćaju se kući ponovo u jednu opnu koja je jedan život koji traje. I nadam se da se prepoznali, to sam ja insistirao baš u radu sa decom glumcima, ta deca su u stvari mnogo, znači oni imaju 10 godina, 11 godina, 9 godina, oni su nekako u tim situacijama se ponašaju kao mali ljudi, u stvari oni su mnogo zreliji nego što su im godine. I to ja mislim da se vidi vrlo dobro, mislim da su deca dobar deo, mislim da su jedan od najboljih delova filma. Jesu, i vidi se i po mladoj glumici koja je dobila najveći aplauz. Jeste. Kako se zove? Miona Ilov. Miona Ilov, Milica inače? Milica u filmu, ona je devojčica koju smo našli u Prokuplju, ja sam prezadovoljan sa njom, jer mislim ona je nekako suština i stub ovog filma. O njoj je priča. I ona je morala da bude ta, u stvari, glavna koja sve to nosi. I sva deca, ne znam, valjda je bilo šestoro. Bilo je, da, njih je ostalo šestoro. Koje su bukvalno glumila očima. I te oči su bile nekako... Sa malo teksta, nisu imali teksta, da. Sa malo teksta, ali te oči su bile toliko emotivan prikaz te situacije, svaka ti čast kako si... I kažu da je casting bio dobar, hoćemo da kažemo ko je još... Naravno, Slavko Štimac ulozi Milutina, Danica Ćučić, danska glumica srpskog porekla, koja od druge godine živi u Kopenhagenu, ima već veliku svetsku, evropsku karijeru ogromnu, prvi put glumi na srpskom jeziku u srpskom filmu, ja sam sa njom prezadovoljan. Nikola Rakočević, mala Miona Ilov, nju smo rekli, ona je glavna uloga praktično, Slaviša Čurović, Slađana Bukejlović, imam italijanske glumce, dvojicu italijanskih glumaca, italijanih Fora, imam dvojicu američkih glumaca, američkih Fora. Da, ajde da pričamo sad o toj, bila je velika koprodukcija. Jeste. Mislim, i to se vidi, kvalitet filma ipak zavisi od toga koliko možeš da se protegneš u tom smislu. Jeste, bilo je, znači, koprodukcije koliko mogu da budu problematične, zato što nekada imate dosta zemalja koje unesu pare u vaš projekat, ali to onda nekada može da bude dvosekli mač. Ovde se nekako, ja mislim, dobro ta koprodukcija složila i potrefilo se, tako da sam probao da iz tih zemalja od kojih sam dobio pare izvučem ono najbolje. Tako da smo eto sa Danskom imali Danicu Ćučić i kompletnu tonsku obradu. Ja mislim da je ton na vrhunskom nivou. To je radio jedan ozbiljan čovek koji se zove Christian Andersen. On inače radi sve filmove Larsa von Triera, radi sve filmove Tomasa Vinterberga, radi sve filmove Nikolas Winding Refna, Danac je u pitanju, radi američke filmove, mislim, radi ogromne filmove. Imao sam veliku sreću što se njemu, zamislite, evo, to je jedan podatak, znači ja sam njemu, pošto je on vrlo probirljiv šta radi, bez obzira što radi velike projekte, on neće da radi nešto što mu se ne sviđa. Ja sam njemu
pošto nije se poznavao sa mnom normalno, nije imao nikakvih iskustva, ja sam njemu slao svakog dana, posle snimajućeg dana, to mi zovemo rushes ili dailies, u stvari kadrove koje snimimo tog dana, ja izaberem koji ću otprilike da upotrebim u montaži i onda mu to pošaljem da on vidi i onda je tražio na kraju da pogleda kompletno izmontiran film. Kad smo izmontirali film, on je kazao, ovo mi se mnogo sviđa, ovo radimo. I posvetio je godinu dana svog života tom poslu. E, ajde baš da pričamo o tome. Kad si rekao, ovaj film je dobio nagrade na nekim festivalima, je li tako? Trst i... Bio je samo Trst i sada je Sofija koja je još trenutno u toku. Sofija se završava u nedelju sada. Pa ćemo, mislim, ali on tamo nije u konkurenciji, on je, pošto je meni bugarski koproducent, nismo baš mogli da idemo tamo da se takmičimo. On će da bude van konkurencije u Sofiji, ali eto, bili smo samo prikazani za sada u Trstu i u Sofiji do sada. U tvojim intervjuima piše tamo da si malo razočaran velikim festivalima, pa jeste. Na kojima si bio sa svojim prethodnim filmovima i koji te već znaju i bilo bi najnormalnije da su pozvali tako, i ovaj film. Znači, Berlinski, Kanski, Venecijanski festival, kada se pojavite sa svojim prvim filmom tamo, onda oni nekako gaje te autore koji su na neki način oni otkrili. U ovom slučaju se nije desilo se da su me vrlo lako odbili za ovu priču, a ja recimo mislim da je ovaj film o kome pričamo sada, Mrak, ipak bolji film i od Jagode u supermarketu, mog prvog filma, i od Guče, koji su bili, oba filma su bili na Berlinskom festivalu. Ja neću da nikoga uvredim, pa čak i tebe, ja lično moram ti kažem, mnogo bolje. Meni se baš dopada i ti misliš da je u stvari ta tematika, a malo pre smo imali kolegu koji priča i ovom, i nebitno je pa priča o tim demokratijama velikim, svetskim i tako dalje, a onda vidimo da ipak nekada nisu na nivou koji očekujemo njih. Nisu te demokratije nešto na ono što mi mislimo da jesu. Mi smo bili vrlo glatko odbijeni sa svih tih, znači, taj naš sales agent koji nam prodaje film francuski, on je ponudio film na recimo bukvalno 20 festivala. Govorimo o zapadnoj hemisferi. Nijedan od njih nas nije prihvatio. Trst nas je prihvatio, što je bilo logično, pošto smo sa tog trščanskog marketa mi krenuli i našli smo tu koprodukciju. Mi smo sve koproducente, moja producentkinja Snežana Van Hauvelingen i ja smo našli tamo, u Trstu. I onda su nekako oni osjetili kada je film bio gotov, da je sad glupo da ga ne prikažu, taj film koji su tamo promovisali, tako da ga ne prikažu tamo, i tamo su ga tamo je prikazan jedini put, ja pretpostavljam da će biti samo taj od tog, kao da kažemo, zapadnog sveta. I publika je rekla tamo? Publika je rekla tamo, glasala da je to najbolji film. Tamo smo dobili nagradu publike. I to kad kažu da je najbolji film, i pored toga što je tematika toliko teška, da čak i kad me pitaš je li ti se svideo, suštinski da, jako mi se dopao, ali toliko me potresao, ali sa idejom da sam i rekao kad sam došao kući, ovo svako treba da vidi. Jer mi često pričamo o stvarima koje ne znamo. I lepo je, barem kada iz sfere umetnosti dobijemo neki odgovor na nešto što nekako shvatamo nonšalantno, a apsolutno ne poznajemo i nemamo uvid u to. Po mom mišljenju, ja sam krenuo da se bavim filmom. Film za mene nije samo zabava. Znači, imate te filmove američke, velike blockbustere gdje ljudi dođu, potroše svojih 2 sata vremena, izađu kao super je bilo, sve je odlično i taj film zaborave vrlo brzo. Po mom mišljenju, film mora da donese i nešto drugo. Znači, iz filma, kada radite film, morate nešto da naučite. Mora nešto da se neko saznanje, neki drugi nivo da se postigne sa filmom. Film nije samo za zabavu, po mom mišljenju. Ne. Da ti pitam nešto, evo sad, ja sve vreme to vraćam na to. 2 godine si proveo dole, južno od Ibra. Koliko još ljudi naših si sreo da baš ovako, na ovaj potresan način, tu ostvaruju tu sliku nekih ljudi zaboravljenih na Kosovu koje su i žrtve i taoci. Jeste, ima ih mnogo, posebno u tim malim enklavama. Evo, sad ću da vam navedem primjer konkretno šta se desilo kada smo došli, to je bila 2018. mislim, otišli smo u Goraždevac. Goraždevac je jedna mala enklava odmah pored Peći u kojoj živi recimo oko 900 Srba sada. I to baš nije mala enklava, pošto ih ima 900. Mi smo došli to jutro tamo, da se malo da vidimo, da se upoznamo sa ljudima, popričamo, to, tamo sve funkcioniše na nivou mesne zajednice, kafane, porodične zajednice i tako. I čovjek mi prilazi i ja mu kažem zašto sam tu, šta radim i tako dalje. I on mi kaže, evo, noćas, u 3 sata ujutru, ispred moje kapije se parkirao beli teretni kombi. Otvorili su kapiju trojica, ušli su u dvorište, vlasnici te kuće, u stvari, gledaju kroz prozor šta se dešava, oni odlaze do štale, izvode 2 krave, uteruju ih u kombi i odlaze u 3 ujutru.
Ja pitam, pa šta si, kako si reagovao? Kaže, ništa, mi smo gledali samo kroz prozor. Mi da smo izašli, mi bi vjerojatno bili mrtvi sada. Da. To se dešava 2018. godine. Da. Upravo ovaj film će moći da, nekako na najbolji profesionalni način donese tu situaciju, a sa druge strane donese jednu ljudsku situaciju iz tog i opet potrebno svaka ti čast. Šta su ti rekli kolege, Sinoć? Ništa, ja mislim da sam imao nekako, kako bih rekao, jednoglasnu podršku svih kolega. Bilo je, ti si video da je bilo dosta mojih kolega, glumaca, snimatelja, montažera, reditelja i tako. I svi su bili, svi su mi, evo, meni od jutra stižu sve čestitke za film. Vidjet ćemo. Ja se nadam da će ovaj film da pogleda što više ljudi, trebalo bi da ga pogleda. Mislim da donosi ipak nešto značajnije od samog filma. I za kraj, da vratim opet na početak, kako ti kao neko, ti si iz Beograda, ovdje si u centru grada završio školu, kako se desilo, bez obzira, i to je pismo, znam, ali opet to je nekako tematika koju ljudi iz Beograda nekako deklarativno ili pamfletski shvataju, da ipak kao jedan, ja moram da kažem, mlad čovjek, uzmeš takvu odgovornu temu i da želiš nju da nametneš kao jedan narativ baš u ovom trenutku. Pa meni je krenulo, znači, to pismo je bila meni kao ta inicijalna kapisla, ali... Ne, mogu sam da, ko će ti kažem da si uzeo neku drugu temu, možda bi lakše prošao komercijalno. Ne, sigurno bi lakše prošao i komercijalno, da ne govorim možda i po tim nekim inostranim festivalima i tako da je bila neka. Ali sad ovo, mislim, to je meni bilo u tom trenutku kada sam pročitao to pismo, to je, znate kako, kad vi nešto radite, vi ćete da potrošite mnogo vremena. Znači, za ovaj film sam ja potrošio 5, 6, 7 godina. Ne mogu da se setim kad sam počeo da pišem taj scenariju. I kada to radite tako, znači, onda morate da se potrudite da to što ostane iza vas bude značajno. Ja sam odabrao tu temu kao neku, nisam htio da se bavim više nekim komedijama, na primjer, nisam više u toj fazi života da se bavim komedijom, nekom da bi to sad napravilo neki veliki uspeh na blagajnama. Hteo sam da se bavim nekom značajnijom temom i onda sam se potrudio da tih svojih 5 ili 6 godina potrošim što je najbolje moguće, da taj proizvod na kraju ispadne što je bolje moguće. Evo, ja ću negde za kraj da kažem našim gledocima da imate jedan film, Leto kad sam naučila da letim, priča o jednoj devojčici. Sjajan film, o jednoj devojčici u jednoj životnoj situaciji. Ovo je film koji priča o maloj Milici u potpuno drugoj životnoj situaciji. Mislim da su i jedna i druga bitne da nekako publika odgleda i da donese svoj sud. Jeste. Nadam se da će tako da bude. Da. Ja čestitam ti. I nekako smo se dogovorili da u sljedećim danima i neki od glumaca dođu ovde. Tako je, to smo se dogovorili. Eto, oni će sigurno doći. Danas je trebalo da dođe Slavko sa mnom, ali nije bio mogućnosti. I tako da se nadam da će sljedeći put da dođe on umjesto mene da sedi ovde. Toliko verno si otlikao svu tu muku i sav taj mrak i svu tu teskobu da treba i bit će vremena da se onako kroz i prijateljske razgovore razmisli, razmrsi i raščivija sve to što si nam rekao, ali mislim da je uputno da svi znamo kako jeste i šta jeste. Hvala ti puno. Hvala.